odlična utakmica, mislim da smo, kako zove, u prvom poluvremenu pustili previše ofanzivnih skokova, a mislim da je utakmicu pobedila odbrana i defanzivni skok, jer smo u drugom poluvremenu samo jedan ofanzivni skok dopustili. Igrali smo mirno, nismo žurili nigde i mislim da je odbrana i agresivnost pobedila. I da su svih 12 igrača su nešto radili na terenu i to je to otprilike. Lepo, da imam neko pitanje za Šanovića. Ako nemaš, reći slobodno si. Hvala. Puno. Isto pitanje da nastavimo, samo se nadovežemo. Trener Stefanović. Pa dobro, kao što je Nikola rekao, većinu stvari koje smo i sad rekli u slučajnici, jako je teško da igraš prvo poluvreme gde protivnik ima 10 skokova u napad, znači 10 napada više na rezultat koji je bio na jedan posjed, to je stvarno katastrofa. Odbraniš ceo napad, 23 sekunde, 22, oni skoče, drugi, treći, nemoguće je da se igra. Tako da na tih 10 skokova rezultat je po meni bio i dobar prvo poluvreme. Nemamo skok, nemamo trčanje, nemamo rane poene, baš je bilo teško izvodljivo. Drugo poluvreme smo loše otvorili, međutim malo smo uhvatili s nekim promjenama postavi, odbrana, kontinuitet i pre svega iz odbrane dobili meč. Čestitam momcima, još dve utakmice imamo, nadam se, tako da nema nekog prevelikog slavlja niti objašnjavanja. Hvala puno, imate neko pitanje za trenera, Nemanja, izvoli. U momentu kada je bilo skoro 10 razlika, 38-96, mi tražili se taj malo, šta se tu dogodilo, od tog momenta je to krenulo, je 17-1 serija, ako se ne varam. Jeste, pa dobro, mislim, znate kako, malo smo bili stegnuti, iako po meni nismo favoriti, ceo tim je promenjen, ja sad ne ovim pravima Libije stalno pričam da nam je prosek 22 godine i to je to. Živnuli smo malo, ništa sad, nešto, eto, prosto imali smo ono što se kaže neki plan igre, znali smo šta želimo, malo smo možda u odbrani, čini mi se, bili agresivni na ta neka dodavanja, visoki igrači su bili dosta čvršći u tom periodu kad smo pravili razliku, ubacili smo otvorene šuteve i gradili smo, eto, nema neke velike mudrolije, tako da, eto, još jednom kažem, nije bilo lako, stvarno svaka čast momcima, ali opet u petak nas čeka isto izuzetno teška utakmica protiv možda još i iskusnijeg protivnika koji dugo igra zajedno, tako da, to je to, spremamo se za petak. Da, lepo, preko, nešto ste? Ništa, ja ću da... Četite na povedi. Hvala puno. Na zalaganju svih igrača i na, stvarno, jer koji je povijed odbran da je ovaj Beogran, koliko sam čitao od njima i pratio da su od jedne pripremljene prijede vrlo dobro, sve putem se gotovo pobedili i da se radi jednoj vrlo ovo dobro ekipi. Koliko su ove ekipe koje slede sad drugačije u odnosu na njih, da će s njima biti možda još i teže ovo što si rekao malo pre, i drugo, koliko se ova ekipa razlika, ako je ona prošlogodišnja bila veliko iznenađenje, da li ova možda bude isto tako, obzirom na nekoliko igrača koji su novi, na način kako se igra, mislim, dosta drugačije u odnosu na prošlogodišnja. Pa dobro, to da li ćemo biti sad neko iznenađenje, verovatno nećemo, jer svi sad imaju neka očekivanja već od nas, tako da ne očekujem da budemo iznenađenje, ali očekujem da možemo da ponovimo dobar rezultat za nas. Što se tiče drugih ekipa, različito su sve ove koje su ostale na turniru, Opava kaže mi onako baš specifičan tim i bit će drugačija, ja mislim, utakmica, ali opet će ovi neki sitni detalji koji uvek prelome, čvrstina, pritisak, skok. Ja očekujem da budemo za nijansu opušteni, iako ne igram u svoj sali, kao što znate. Lepo, Nikola, izvoli. Rajk, poslije. Ne, tu samo treneru da pitam, koliko je teško bilo spremiti ekipu za to da prva utakmica u sezoni bude eliminaciona i pritom onako dosta se menja i broj utakmica ako se ispadne i koncepcija sezone? Jako nezgodno. Mislim, znate i sami na evropskom prvenstvu, pa ono, ljudi imaju 4-5 utakmica, pa uđe u sminu, pa kažu, nezgodno na eliminaciju. 21. septembra igraš eliminacijom utakmicu, mislim, katastrofa, stvarno, ali, okej, potrudili smo se da ih rasteretimo, da se dobro pripremimo, da odigramo jake prijateljske utakmice koje bi nam dale neku čvrstinu u teškim trenucima. Mislim da je možda to, nema odgovor na tvoje pitanje danas, mi smo igrali sa, znate, otprilike kojim timom, znači Bursa, Karšijaka, Kluž, to su Eurocup timovi Liga šampiona, tako da mislim da nam je to dalo snagu da se vratimo. Jeste nezgodno, ali ok, izgurali smo. Pavle, izvijem. Pa, da vas pitam, ako prosječni ljubitelj košarke gleda, kaže sad kad ste Bregovan završili, sve će biti loše. A, jeste.
Sad kad smo prošli grupu, prošetit ćemo se na Europsku, isto tako. Nema ništa lako, mislim da smo vidjeli svi da stvarno danas, glupo je da nešto sad komentarišemo, Pava je tim koji je godinama drugi u Češkoj, Česi su isto bili kao i mi, koliko se ja sjećam, na Europskom prošli, tako da nema apsolutno, za mene lično ni u ligi, a pogotovo u Ligi šampiona, nema podcjenjive, tako da to je to, sljedeće u petak, pa se za to samo spremam. I ako nešto neko reći o povećanjima koji su došli u Litvano s odličnom su pokazali? Pa dobro, rano je sad nešto da pričam, ono što je gospodin Rajko rekao, ekipa je definitivno drugačija, sklopili smo je ono, najbolje što smo mogli s obzirom na sve okolnosti, što se tiče nekog rada, odnosa i ponašanja, nemam ni jednu primjedbu. Sve ostalo, duga je sezona. Iako je bilo malo publike, stvarno vas je godila onako maksimalno i mnogo je naša sigurno da ovaj podrži. Jeste. Ja hvala svima koji su došli, ne znam koliko je bilo ljudi, imamo sreću da je Pionir akustičan, tako da ih očekujem u petak. Duplo većem broju, mislim da je okej. Zvanični podatak je 500 gledalaca. Da, 1000 u petak i to je to. Vidimo se u petak. Eto, šta vam kažem. Vidimo se u petak. Idemo da spremamo utakmicu.